odgovornost političara za ono što obeća ne uradi, jeste ta da gubi izbore, da gubi poverenje. To je ključna stvar. Svako od nas mora da uloži sopstveni kredibilitet, lični i politički, kada nešto obeća. Problem je u tome što mi živimo u političkoj kulturi gde neispunjeno obećanje potirete novim obećanjem. Pogledajte, to sve vreme radi Aleksandar Vučić. Nije ispunio ovo, ali je obećao već nešto drugo. Nije ispunio ovo, uradi sve suprotno nego što je uradio i nema posledica. Nema etike odgovornosti. Vi u našem društvu imate umesto etike odgovornosti instaliranu etiku dobrih namera. I u tome je Aleksandar Vučić majstor. Dobre namere, bori se kao lav, ma on će pokušati sve, a nisam ispunio ovo, ali obećavam sad nešto drugo, i to je to. Sporazum s narodom ne može da vam da drugu garanciju, da kaže da mi kao odgovorni političari smo dužni da ono što smo u komunikaciji sa vama, u interakciji sa vama obećali, da smo dužni da učinimo sve da se to sprovede. Vi ćete da procenjujete da li je učinjeno dovoljno i da li je urađeno ono što je obećano.